najbolji prirodni lek za cirkulaciju i proširene vene. Ako stalno imate hladne ruke i stopala, lošu cirkulaciju, proširene vene na nogama, onda je ovaj napitak prava stvar za vas. Predivnog je ukusa i mirisa, a priprema se za manje od 15 minuta. Potrebna su samo 2 sastojka da napravite taj čudesni čaj za cirkulaciju. Ovaj zdravi napitak širi krvne sudove i brzo poboljšava cirkulaciju. Omogućava bolju prokrvljenost u nogama i rukama. Ako pijete 2 šolje čaja 7 dana za redom, rezultati neće izostati. Istovremeno, ovaj čaj poboljšava pamćenje i koncentraciju za čak 75%. To je razlog više da pogledate video od početka do kraja. Krećemo. Prvi sastojak u našem današnjem receptu je ruzmarin. Ova biljka, osim što predivno miriše i služi nam kao začin u kuhinji, ima i puno dobrobiti po zdravlje. Za ovaj recept možete koristiti svež ili sušeni ruzmarin. Mi smo se odlučili na sveži. Uzimamo 4 cele grančice i počinjemo sa odvajanjem listova od stabljike. Ruzmarin u sebi sadrži dragocena etarska ulja. U njemu ima kamfora, pinena i cineola. Osim toga, ova lekovita biljka obiluje taninima, holinom i smolom. Svi ovi lekoviti sastojci imaju snažna antiinflamatorna i antimikrobna svojstva. Kao narodni lek, ruzmarin se od davnina koristi za podsticanje bolje cirkulacije. Odlična je pomoć kod niskog krvnog pritiska, a pomaže i kod bolova u zglobovima i reumatskih oboljenja. Ova lekovita biljka pomaže nam da budemo manje nervozni, oslobađa nas preterane nervoze i nervne napetosti, leči anemiju, a doprinosi i jačanju imuniteta. Ruzmarin se preporučuje osobama sa kardiovaskularnim problemima, posebno kod angine pectoris. Kako podstiče bolju cirkulaciju, ruzmarin se preporučuje osobama koje se oporavljaju nakon moždanog udara ili imaju problema sa pamćenjem i koncentracijom. Stimuliše mikrocirkulaciju u mozgu. Odvojili smo listove od 4 grančice, oprali ih pod mlazom vode i sada ćemo ih ubaciti u veću posudu. Ako kod kuće nemate svež ruzmarin, koristite sušeni, 2 supene kašike. Drugi sastojak u našem receptu je cimet. On je puno više od aromatičnog začina koji popravlja ukus jelima. Često nismo ni svesni kakvo to blago imamo u našoj kuhinji. Možete koristiti štapiće od cimeta, obični mleveni cimet iz supermarketa ili organski cejlonski cimet u prahu. Njega možete kupiti u svim bolje snabdevenim prodavnicama zdrave hrane. Cejlonski cimet je nešto svetlije boje, blažeg je ukusa i prijatnije arome. Naročito je cenjen u ajurvedi. Cimet dobro deluje protiv zgrušavanja krvi i zato je savršen izbor za bolju cirkulaciju. Kada se kombinuju ruzmarin i cimet, efekti po zdravlje su još bolji. U posudu sa ruzmarinom izručit ćemo 1 štapić cimeta, a ukoliko nemate ove štapiće, ubacite punu kašiku cimeta u prahu. Sljedeći korak je da odmerimo pola litre vode. To je mera za današnji recept. Sada ćemo sa tom vodom preliti ruzmarin i cimet u posudi. Poklopit ćemo i staviti na šporet da se kuva. Na početku pojačavamo temperaturu do maksimuma. A kada voda proključa, smanjujemo i kuvamo na laganoj vatri 10 minuta. Čaj od cimeta i ruzmarina poboljšava cirkulaciju, ublažava bolove u zglobovima i smiruje napete nerve. Odlično se pokazao i kao napitak protiv prehlada i virusa, jer doprinosi jačanju imuniteta.
Nakon 10 minuta skidamo napitak sa šporeta i pustit ćemo da se prohladi još nekih 15 minuta. Pomoću cediljke procedit ćemo čaj u šolju. A ostatak izručujemo u teglu sa poklopcem. Tu teglu čuvamo u frižideru i popit ćemo je u drugoj turi. Čaj je veoma prijatnog ukusa, ali ako želite da ga zasladite, možete u mlak napitak dodati i punu kašiku meda. Dobro ćemo sve promešati kako bi se med što bolje rastopio. U čaj od ruzmarina i cimeta dodajemo i jednu krišku limuna. Tako ćemo dobiti i onu osvežavajuću citrusnu notu. Vi možete u prohlađen napitak dodati i malo limunovog soka. Pijte ovaj čaj 2 puta dnevno tokom 7 dana i bit ćete veoma zadovoljni rezultatima. Ako vam je potreban savršeni prirodni lek za čišćenje krvnih sudova od samo 2 sastojka, obavezno pogledajte i naredni recept. Klikom na ovu sliku pokrenut ćete video. Napišite u komentarima iz kog grada i zemlje nas pratite. Želimo vam dobro zdravlje.